Zdravo i dobrodošli u poslednji video u ovoj 2022. godini. Kao da je juče bilo kada sam snimala onaj video o čemu me sve Švedska naučila u 2021. Ako ga niste pogledali, predlažem da ga pogledate zato što je to, tu je predstavljena slika Švedske, pogotovo za ambiciozne ljude. Ono čime želim da se bavim i u ovom videu i u narednima jeste fokus na fakultetski obrazovane ljude koji žele prilikom selidbe u Švedsku što pre da uđu u švedski sistem i da rade ono za što se školovali toliki niz godina. Ono što se dešava u mom backgroundu sada je jedan karijerni zaokret, karijerno ludilo, gde sam jutros imala 6 intervju od 9 u nizu. Sve su to visoke pozicije na nekim od mesta vezane za ove institucije o kojima vam pričam, tako da vidjet ćemo šta će na kraju biti, ali ova igra mi je sada aktuelna i zanimljiva da vam prenesem onako od srca šta je to što bih ja radila na vaše mesto, šta je to što morate znati i na koji način Švedska gleda na jednu fakultetski obrazovanu osobu sa 4 ili 5 godina fakulteta. Da krenemo. Ja volim te uvode da zakomplikujem i onda se izgubimo i vi i ja. Kako Švedska gleda na visoko edukovane ljude? To mi je jako bitno da vam prenesem. Drugačije, iako ovde, znači, odmah da se ogradim, u Švedskoj nije toliko istaknuta ta hijerarhija u smislu ti si čistačica pa si niža klasa ili, ne znam, ja sam direktor pa sam, ili lekar pa sam ono. Ali sve to i tekako osjeti. I pogotovo šefovi i znači, ovo osoblje koje vas regrutira za posao, oni drugačije gledaju na vas kada dobiju jedan CV gde kažete koliko onih fakultetskih bodova imate. Znači, uglavnom ovde u mnogo oglasa se traži minimum 120 do 180 onih bodova. Što je nekih 2 do 3 godine fakulteta, odnosno više škole. Međutim, šta je činjenica za nas sa Balkana? Mi uglavnom imamo 4 ili 5 godina fakulteta, što je automatski 240 ili 300 bodova. Drugačije gledaju na vas kada stavite da imate 240 ili 300 bodova. To vam iz iskustva priča. Upravo osjećam to na svojoj koži. I zato morate znati da ste odmah u prednosti u odnosu na nekog ko možda zna švedski, možda je ovdje rođen, ali nema toliko visoku školu kao vi. Mnogi naši ljudi kada dođu imaju silne neke diplome i zvanja, ali potcene sebe misleći da je švedski jezik ono što ih unazađuje u toj nekoj borbi za poziciju. Zato što ga ne znaju tečno i zato što tu neki Šveda koji je ovdje rođen i odrastao je u prednosti. To apsolutno nije tačno. Drugačije gledaju na vas što imate veću edukaciju i više obrazovanje. U to budite sigurni. Kad smo krenuli od toga, odmah želim da napomenem da apsolutno ne treba da prihvatate te neke početničke poslove ukoliko iole znate švedski ili engleski. I diplomu, vi kao EU državljanin, vi diplomu možete da pošaljete na nostrifikaciju još u matičnoj zemlji. Nemojte čekati sa tim, to možete danas uraditi, ako već niste. Ukoliko želite direktno da uletite u struku u Švedsku, to je mnogo lakše nego da dobijete neki posao na nižoj poziciji za koju se bori mnogo više ljudi, verujte mi. Znači, evo, uzmimo za primjer ekonomista. Jedan ekonomista sada sedi na Balkanu, znači sa svojom diplomom i EU pasošem. Ono što treba da uradite da biste odmah pri selidbi ušli u svoju struku jeste nostrifikacija diplome, znači uglavnom su naše diplome priznate i tu nemate puno šta. Međutim, traži se onaj gimnazijski nivo švedskog jezika koji opet nije neophodan, vratit ću se ja na to. Nostrifikuj diplomu i pod dva uči švedski što je više moguće. Sa engleskim, to odmah da kažem, sa engleskim odmah imate fine mogućnosti. Međutim, 10% ili 15% poslova je na engleskom, a 85%, odnosno majoritet, je na švedskom.
I znači, ukoliko zaista planirate život da provedete u Švedskoj i ukoliko ste neko ko je odlučio da je to, da je Švedska ta zemlja u kojoj želi da živi, automatski je danas švedski jezik. Mislim, nema tu šta da se priča. Sa te dve stvari, znači, ako pričaš švedski bar na nekom nivou i nostrifikovao si diplomu, šta te sprečava da odmah prilikom selidbe apliciraš na poslove u tvojoj branši? Zato što je, opet se vraćam na tog ekonomistu imaginarnog, lakše je ekonomisti dobiti posao u oblasti ekonomije nego ekonomisti dobiti posao u oblasti, ajde lupiću, rada u butiku ili u lageru. Zašto? Zato što se em više ljudi bori za tu neku poziciju, em se ne traži ništa specifično za rad u butiku. Ništa što ti imaš i što je tvoja ono super moć. Znači, tvoje super moći kao ekonomiste su mnogo bitnije tržištu. I tu možeš da se izboriš za neku od pozicija u oblasti ekonomije. Ekonomija je, mislim, rasprostranjena u svim oblastima sistema. Toliko ima mogućnosti. Ti ekonomista možeš biti u školi, u policiji, u institucijama. Znači, ekonomista je opet jedno univerzalno zanimanje i dosta ekonomista se traži. I tako je sa svakom visokom pozicijom. Nastavnik, pogotovo hajde da krenemo od tih deficitarnih, mislim nastavnik. Isto tako, evo sad pričam i nastavnicima, pošto dosta nastavnika mi se javlja u poslednje vreme. Uče švedski. Znači, okej, ima tih internacionalnih škola, sve je to super. Ali šta ćeš kada ti internacionalna škola zatvori vrata kao što je meni? Nema ti druge nego da uđeš u Švedsku. Uči švedski, nostrifikuj diplomu, eto te na poziciji nastavnika od dana 1 u Švedskoj. I na tome ću, znači, ove teme koje vam sada pričam, ću detaljno obrađivati tokom cijele sledeće godine kako bi što više vas imalo taj switch direktno u struku, znači sa Balkana u struku u Švedskoj. Nema okolo, naokolo i nema potrebe. Švedskoj je potreban visoko obrazovni kadar. Svih oblasti, svih branši. I to je to što mnoge, znači ove institucije kao što su Arbetsförmedlingen, one potenciraju, znači i one same zapošljavaju visoko obrazovani kadar i one same potenciraju u svim njihovim onim rečenicama gde, znate ono, svaka firma ima neki svoj moto. Arbetsförmedlingen baš ima neke motoe. U smislu, mi jačamo tvoje jake strane zato što visoko obrazovane jake individue vode ovu državu. Znači, to je to. Tako da, kažem, dve stvari. Uči švedski na Balkanu, nostrifikuj diplomu i odmah imaš uslov da dođeš u Švedsku. Šta se dešava sa jezikom? Na Balkanu, koliko znam, nema tih nekih školi koje validiraju direktno jezik, ali ne treba ti to. Znači, ti kada znaš švedski na određenom nivou, čim dođeš ovde, na Komvuksu možeš tražiti da uradiš nivo test, koji je procena nivoa tvog jezika, ili da uradiš prövning, odnosno jedan ispit i da dokažeš na kom si ti nivou jezika. Znači, to se jako lako i u par dana dokazuje. Tebi je bitno da ti znaš švedski. Lako će firme proveriti ako već traže koji je to nivo jezika. Dosta firmi ni ne traži validaciju. Meni nisu tražili. Ja sam tečno švedski propričala u školi radeći sa decom i kolegama, gde mi je bilo fenomenalno da sa decom imam taj nivo lakšeg švedskog i najprostijeg švedskog jezika. I onda posle tog rada sa decom odem na te sedmice gde je sve na najvišem akademskom nivou. I to je meni napravilo taj switch u glavi. Ja i dan danas nemam svenskasom Andraskrug 3 koji se traže za moje zanimanje, a to me apsolutno ne sprečava da dobijem dobre poslovne prilike. O tome vam pričam. Znajte švedski, znajte da razumete i da pričate. To je suština, a lako ćete vi posle dokazati na kom ste nivou ukoliko je to potrebno. Ono što ste vi za tih 4 ili 5 godina fakulteta prošli, nisu samo znanje iz neke oblasti. Da se razumemo.
Ja jesam završila fakultet sporta gde ono mnogi misle da je to ono kao dif. Ali kada ti završiš fakultet sa 9-8, makar i na difu, verujte mi da se tu pošteno iscimaš. I ono što tu stekneš, znači na fakultetu, jesu neke osobine ličnosti i neke crte koje ti taj fakultet izgradi, koje ti posle u Švedskoj pomažu da se što brže snađeš u svojoj branši, da se što bolje pozicioniraš i da ljudi drugačije gledaju na tebe. Ono što sam juče napisala na Instagramu, ti čim progovaraš, ljudi znaju koliko je sati. I to što su ljudi edukovani, to brže prepoznaju na kom si ti nivou. Tako da, sam način izražavanja, ta neka upornost, to neko nalaženje hiljadu rešenja, imaš jedan problem, ono, rešenje je hiljadu, ajde nađi ga. Tu sposobnost ti dobijaš za tih 4-5 godina fakulteta. Nije to samo, opet kažem, ta teorija koju su ti proširili praksa za tih 5 godina, nego je to mnogo, mnogo više. Znači, taj fakultet te nauči životu i taj fakultet te nauči kako da se boriš, kako da prigrabiš prilike, kako da otvoriš mozak, kako da radiš na sebi, kako da čitaš, kako da učiš, kako da budeš spreman za iznenadne situacije u životu. E, to je to što je fakultet. I sve to što si postao zahvaljujući fakultetu ovde u Švedskoj se ceni. I zato mnogo lakše, to je drugi razlog zašto ti mnogo lakše dobijaš posao nego neko ko ima, na primjer, samo srednju školu. Zato što se te veštine gradi, zato što si ti to izgradio. I to je to. Tako da, hoću da i to imate u vidu automatski. Čim dolazite kao visoko edukovana osoba, vi ste u prednosti. To što ne znate švedski najsavršenije, to se može, o tome se može diskutovati. Ali, sav taj rad na sebi, to se vidi čim progovoriš. I nikad neću zaboraviti ljude, pa i sebe među tim ljudima, koji nismo znali najsavršenije švedski i mešali smo i rodove i ono, svašta nešto gramatički je bilo neispravno, ali stav sa kojim smo nastupili na intervju je bio taj koji je presudio. I vi kada vidite da neko ima stav i zna gde ide, šta radi, šta može da pruži nekoj instituciji, lako ćete ga zaposliti, taj će naučiti švedski i kad se koristi en i kad se koristi et. A vi kada imate osobu koja ne zna ni koja, ni koliko može, ni koje su njene supermoći, ta osoba prvo mora da prođe neku međufazu da bi došla na poziciju da radi kod vas. To je kao da hoće fakultet da upiše neka osoba koja završi osnovnu školu. Ne može, mora da prođe tu srednju školu. E, ta srednja škola je vama ovde između Balkana i Švedske fakultet. Zato što vas je fakultet izgradio i bacio na stepenicu više. Rano je. Ne snimam inače ovako rano, ovo nije moja doba, ali pošto sam već imala intervju jako rano, ajde. Znači, fakultet vaš je vaša odskočna daska za uspeh u Švedskoj. I znam da su uglavnom su predrasude vezane za to, ja ne znam dovoljno jezik, ja sam novi, tako dalje. Sistem, evo, sistem ću vam ja dati na ovom kanalu sve što vam treba. Znači, samo pratite ovo ovde, sve ćete imati. Jezik, to je do vas. Jezik učite. Ja ću vas voditi i kroz mindset i kroz pozicioniranje na raznim pozicijama i tako dalje. Pogotovo ako dobijem posao u ovoj ustanovi koja je direktno vezana za to, o tom potom. Ali, jezik. Učite jezik jer što bolje naučite jezik, to ćete imati više prilika, a i samo samopouzdanje na intervju može da bude ono, pod utjecajem jezika. Jer vi kad ne znate jezik dobro, lakše je da se pogubite na intervju. No, to su neke nijanse. Ali, kako izgleda život jedne visoko edukovane osobe u Švedskoj? Prvo to što jedna visoko edukovana osoba dobija više mogućnosti, može da bira između raznih nekih i pozicija i branši i tako dalje. To je ono o čemu želim najviše da pričam. Posle ove rečenice, to je da ne morate raditi isključivo u onoj branši za koju ste se edukovali. To ja radim upravo sada.
Sad ću vam pričati o tome. Znači, mogućnost izbora. Druga stvar, one priče da ni Švedska više nije ono što je bila, da ni plate više nisu dovoljne, da je kasa bedna. Da... Ne. Vi kada imate jednu visoku poziciju i samim tim platu koja je adekvatna, i tekako se može lepo živeti. Tako da batalite te priče. Jedna visoko edukovana osoba, sad uzmite na primjer dvoje da rade, znači bračni par i muž i žena rade na visokoj poziciji. Raj u Švedskoj, ljudi, raj. Zato što su ti sve beneficije otvorene i sve ti na maksimum. Mislim, sad da ne ulazimo u svaki deo sistema, ali jako je velika razlika između beneficija na koje ima prava osoba, na primjer, samo sa srednjom školom, i beneficija na koje ima prava jedna visoko edukovana osoba. Jako su velike razlike u finansijama, a to se posle odražava na stil života. Ono što sam htjela za kraj da kažem jeste to da možete branšu da menjate jako lako i da ne morate da radite to što ste završili, da također možete tih karijernih preokreta i zaokreta da imate koliko god želite. Opet ću vam kroz svoj primjer, zato što mi je to sada aktuelno. Ja sam po struci nastavnik sa 5 godina fakulteta, odnosno 3 stalnih bodova. Konkurišem za pozicije koje nemaju toliko veze sa mojom strukom, ali imaju sa hobijem. Verujte mi da svuda gdje god tražim posao u institucijama Švedske, prikačim link svog Instagrama i kažem ljudima, evo, vidite rezultate. Znači, ovdje jednim klikom, iako je na srpskom, možeš prevesti o čemu se radi, šta radim i vidjeti rezultate ljudi. Ali, mislim, nebitno što imam to, ali ja kao nastavnik, ovo je poenta, sa 5 godina fakulteta, mogu da radim u jednom Arbets Vermedlingenu, u jednoj Fershekrinskasti, u jednom Skatteverketu, zato što se uglavnom svuda traži 120 ili 180 onih fakultetskih bodova, gdje oni prosto isfiltriraju na osnovu nekih kompetenciji ko ulazi u uži krug i onda prosto na licu mjesta ono vide one koji je tu adekvatan za to. Naravno, ovo je meni bonus što ja mogu da dokažem da već znam nešto o tome. Ali imala, znači evo, danas na intervju sa mnom imali smo grupni intervju. Bili su i ljudi koji nikad nisu radili nešto vezano za švedski sistem, a hoće da rade u jednoj toj instituciji. Znači, ti ljudi imaju 4-5 godina fakulteta i samo hoće da se prikvalifikuju ili da jedan pravnik uđe u Arbets Vermedlingen ili da jedan ekonomista uđe u Fershekrinskasu. Ili razumete o čemu vam pričam? Znači, lako se mijenja branša kada imate 4-5 godina fakulteta, ne morate toliko striktno da se držite toga što ste završili, već neke dodatne kompetencije koje se gledaju, koje mogu također da se unaprede, igraju tu presudnu ulogu. Tako da je i ta mogućnost promjene branše mnogo lakša kod visoko edukovanih ljudi nego samo kod ljudi sa srednjom školom, gdje je, opet ponavljam, znači na ovom nivou vi imate ono 100 CV-a pristigli za jednu poziciju, na ovom nivou imate 50, na ovom nivou imate 10-20. I tu se iskristališe, zato je ovdje mnogo lakše menjati poziciju, igrati se, bukvalno istraživati šta je ono što hoćeš da radiš. Zaključak da kažem za kraj, šta je meni ono što jedna visoko edukovana osoba dobija u Švedskoj? Mogućnost da kreira život kako njoj odgovara. Mogućnost da ne mora da radi ako se nešto ne radi ili doba u kojoj se toj osobi ne radi. Fleksibilnost. Ova pozicija za koju sam danas konkurisala je online. Znači, mogu raditi od kuće, sa svog kauča. Treće, da, fleksibilnost i razne vrste. Od toga da možeš ići u kancelariju kad ti hoćeš, kad nećeš ne moraš, do toga da možeš čak i u sklopu radnog vremena negdje odtrenirati i vratiti se na posao i tako dalje i tako dalje. Mislim da su mogućnosti, iako nisam radila neki posao,
hajde da kažem, kao na primjer u butiku i tako dalje, radila sam kao personalni asistent, ali opet to nije to. Ali ovde su mnogo veće mogućnosti, mnogo se lakše menja i nekako su te promene očiglednije i direktnije utiču na tvoj život. Tako da, opet kažem, nije svrha živeti u Švedskoj to da radiš i da otpadaš od rada, nego da imaš jedan život koji ćeš voleti, koji će ti odgovarati i koji će biti baš onakav, da imaš dovoljno vremena i za porodicu, i za putovanja, i za posao i prosto imati balans između rada i odmora. Nadam se da vam je ovaj video služio i kažem, u narednim videima ću se fokusirati isključivo na ljude sa fakultetskom diplomom kako bih njima pomogla da što pre uskoče u sistem. 3. januara u 19 časova imamo onaj besplatan webinar Q&A gde ste dobrodošli sa vašim pitanjima vezanim za švedski sistem, a najava i prijava će ići preko Instagrama. Čujemo se, srećna vam nova godina i srećni vam svi praznici.